Franči, sin, dragim gledalcima, odlično, hvala na pitanju. Ko ili šta je zaslužno za osmeh na tom licu? Negde je odgovor na slučajem, ali prepuštam tebi da ga kažeš. Da, pa moram da priznam da jeste Stanislav, stvarno jeste. Od kad smo ušli u vezu, od 2. aprila, iskreno, ulepšao mi je boravak. Negde, jako sam raspoložena u odnosu sa njim, poštuje me, ceni me, onako, jako je pažljiv, tako da mislim da baš ovako muškarac meni treba, iskreno da ti kažem. A te vređa, pretpostavljam da daj, da ti iritira kada kažu neki ukućani, pa Maj i Stanislav, oni su okej, ali mislimo da je tu samo neka strast, da ih samo to spaja, ali da zapravo tu neće biti ničeg ozbiljnog ili sadržinski onako vrednije. Jasno. Pa znaš, mi smo tek na početku, eto kažemo 2. aprila, to je već nekih koliko dana, prilike, desetak, hajde da kažem. Tako, znači, malo jače. Tako, malo jače. Pa dve nedelje. Ja sam pustila, on je ušao 8. marta, pustila sam da prođe taj neki period. Da vidim, prođe kroz radar. Da, da vidim ja da li postoje neke emocije, neke ono, oči ukaljene sa strane što se tiče drugih devojaka, međutim ne. On je meni rekao da sam se njemu svidala i u spoljnom svetu kada je, ajde kažem, pre nego što je trebao da uđe, da je gledao, naravno, zbog situacije koja ga je snašla, i da sam ja jedina osoba koja mu se ovdje zaista svidala. Tako da, ja sam sigurna u njega i ne budi mi nijednog trenutka, niti mi daje povoda za ono moje ludilo koje sam posjedovala u drugim odnosima, gde sam, naravno, pokazivala sve najgore što je mogu da se pokaže. Tako da, oni imaju pravo da komentarišu. Mislim, ne znam kako oni mogu sad da pričaju neka famozna ljubav, ne vide ljubav, koja ljubav u roku od 2 nedelje, mislim, van svake pameti. Ali za sami početak nama je stvarno lepo s obzirom na to, na pritisak određenih zadrugara, ne mogu stvarno da kažem, mislim da su žene jako ljubomorne. Jako ljubomorne. Slađa. Slađe, da li je realno, pa zar niste kao drugarice? Ja moram da ti pričekam. Mislim, okej, ona nije krila da se on dopao na početku, ali... Ne, najljubomornija je Mijona, pa onda ide Slađa i ostale ekipa. Ali nešto čemu sredi, danas na Sidiću, bo još gledam, oni su se odjednom sad zbližili, sad se druže. Ko? Mijona, Slađa, Aneli i cijela ta ekipa. Mislim, meni je vrlo jasno da su određene devojke ljubomorne zato što su njihovi odnosi pakleni i zato što ja imam osmeh na licu od uva do uva. Iskreno, oči mi se cakle, što su mnogi mogli da primete. Onako iskreno. Jer ja da nisam osetila, ajde da kažem, simpatije prema njemu i da nisam videla da je on neko ko zaslužuje mene i smatram da ja zaslužujem njega, jer posle svih onih paklenih odnosa koje sam imala, mislim da se konačno pojavio neko ko zna da me ceni, ko zna da me poštuje, da me prihvati, baš onako kakva jesam. Ja imam svoje mane, ja nisam cvećka, svašta nešto sam prošla ovde, ali mislim da je on stabilan muškarac koji ima životno iskustvo i prošao je svašta nešto u životu i mislim da on može da se nosi sa tim. Nije ono klinačke fore da ljubomoriše, kupaće kostim i moje oblačenje, ne, on sve to voli. Tako da što se mene tiče, ja sam zaista srećna, a ovi ostali ljudi, oni imaju pravo da komentarišu kako hoće. Mislim da oni pokazuju sebe u njihovim odnosima i to je to. Nominacije su noćas privukle veliku pažnju, pa samim tim i tvoje izlaganje. I postoji jedna rečenica koju si ponovila više puta i proteklih dana, to je fina, fina, pa mi ona. Da. Šta znači? Pa istina je to. Ja stojim iza toga. Negde najviše delim mišljenje sa Kačavendom. Sa njenom... Uf, izvini, Darko i Komarci su me unakazili sa Kačavendom. Sinić sam baš rekla iskreno na nominaciji šta mislim. Mislim da je Mijona neko ko je prvenstveno jako loš čovjek. Ona ne zna da bude lojalan partner, ne zna da bude lojalan prijatelj. U stanju je da proda... Ajde. U stanju je da proda i izda svakoga zarad svog ličnog interesa. Tako da što se mene tiče, kada sam to rekla fina, fina, pa Mijona, ona je potencirala kako Stanislav ovakve devojke kao ja, ajde da kažem, privodi, služu mu za zabavu, za avanture. Tako je, zna se na što je aludirala, međutim, videli smo kako se ona pokazala u odnosu sa njim dečko kod kog je živela, koji je hranio, koji je doveo u drugu državu, da dođe ovde i da potencira, ja sam fina, ja sam moralna, da ponižava druge devojke, a onda da uradi mnogo goru stvar. Znaš, meni je to foliranje, meni je to odvratno, ajde bar da znamo zbog čega je to uradila. Nego ponižava i dovodi čoveka do ludila. Ja ne kažem, ni on je, izvinjam se, normalan, on je dobar čovek, sam htjela da kažem, ima dobar duš, a ljubavnim odnosima je bolest.
Ja sam to i njemu rekla, tako da ovaj, slažem se da ona to prouzrokuje u njemu. A si suštinski, vezano za Mijonu i Stanislav, izvini što sam te prekinuo, primetila da je njoj krivo što ste vas dvoje zajedno, da je krivo što ste se zbližili, što ste intimni, što nekako opet tu negde i možda i opravdano ili prirodno da postoji ta vrsta ženske sujete i ljubomore, budući da je on bio njen, a sada vidi da više nije da je tvoj. Naravno, pesma. Znaš, sada to više nije na nivou nekog muvakanja, očijukanja, pogleda i komplimenata, nego vas dvoje se ne odvajate. Tako je, da. Kakve su njene reakcije s tim u vezi? Pa vidi, ona je jako ljubomorna, ja to moram da priznam. Koliko god ona uspela da negde prikrije to, u početku kada smo ušli u vezu, ja sam rekla, ne znam što se tu toliko promenilo u našem odnosu, gde je spuštala nominacija kada sam ja bila nominovana. Kao Maja mene provocira i ja stvarno nemam to u sebi kad se završi crni sto da sad idem nešto da radim. Međutim, pokazuje ozbiljnu sujetu i ljubomoru jer smatram da ona i dalje ima emocije prema njemu. Znaš, ali negde, što on kaže, bila je izričita dok nas dvoje nismo ušli u vezu. Prema tome, pokušala da me degradira na taj način, da me ponizi kao kakva sam ja devojka. Mislim, ja sam to i prošli put rekla, ne znači to što sam ja fizički izgledam kako ja želim da izgledam, a ona se zakopča do grla, nosi rolkice, pa čija sam... Osoba tebe, tako da. Je. Prema tome pokazala ona svoju finoću kada se umešala u brak Vanje i Ša i svašta nešto pričala za tu devojku. Onda, kada je prevarila dečka, prema tome, to su za mene foliranti i mislim da gori od ljubomore, ali dobro, znaš kako, možda to negdje i prirodno. Mislim, ipak su oni živjeli zajedno, ali ako je već u drugom odnosu, ako je ostavila dečka zbog Ša, ne vidim čemu to. Međutim, ne mogu da kažem Darko da ne osjeti, mada nema ona to sad da me provocira, jer ona zna da sam ja verbalno mašina za nju. Ali, kada je ono pričala argumenti i to, ona se meni setila što sam ja radila, mislim, u Zadruzi 3, znaš. Zbog čega Ivan Marinković imao potrebu juče, popodne, predveče, da dođe kod tebe i da ti šapne neke stvari, da je špionirao Janjoša Janeli, taj pokušaj pomirenja i da ti negde nagovesti da si ti možda bila jedna od tema njihovih prepirki? Da. Rekao mi je da je čuo da su se nešto svađali u smislu kako ona reka kako on gleda u moju zadnjicu dok je bila igrica, kako se okrenuo i pogleda u moju zadnjicu. Dobro. Vidi, sad ću ti nešto iskreno reći. Ja ne komentarišem Janjuša Janeli isključivo zbog mog odnosa sa Stanislavom. Ovdje možeš. Tako je. Ovdje mogu i reći ću ti iskreno. Ja o njima imam najgore moguće mišljenje. Aneli je devojka koja je bolesna, sa moje tačke gledišta. Mislim da devojka ima ozbiljnu dijagnozu. Mislim da, vidi, ona sad pokušava, ne opravdavam nijednog trenutka što je Janjuš izvređao, to je odvratno sa njegove strane. Međutim, dođemo na moje, svaki put. Evo ti, ja kada sam bila u odnosu sa Janjušem, on ima potrebu non stop da ponavlja, to je foleranski, on ima potrebu non stop da ponavlja, ja nikada nisam imao odnos posle svoje žene, su ovi ljudi gledali za drugu tri, za drugu četiri, čemu se tu radi? Znaš, mislim, te foliranske fore, on je to isto i sa mnom radio. Meni je to odvratno da je vređa, da je ponižava, da govori za njenu sestru da je folerant, ti si njen partner. Digno reality. Tako je, ja mogu to ja da joj kažem. Ali kako evo objašnjaš to što je on njoj rekao da je folerant 800 puta, kad god bi se oni razilazili, raskidali ili se raspredali, pa bi onda povlače te reči i govore da je to rekao u afektu, da to ne misli, pa onda opet misli. Da, Janjuš je neko ko, ja mislim, smatram samo da je Janjuš loš čovjek, neko ko se večito služi ironijom i sarkazmom, on ljutni zapravo kaže ono što misli, međutim, toliko ima te životinske nagone da ne može da ih obuzda što se tiče seksualnih odnosa i da jednostavno, pošto po to, ja mislim da on je Aneli voli, ništa sporno, ja verujem da tu postoji emocija, ali mi nije normalno da ti svog partnera na taj način vrećaš. Evo, oni su mene komentarisali, svi kako sam ja luda, kako ja imam bolesne reakcije u vezama. Šta je sad ovo? Ko je sad lud? Ja ili neko ko je to prouzrokovao u mene? Ko je ovdje lud, to se često ja pitam. I hoću da ti kažem nešto, još jednu stvar. Što se tiče Aneli, ona mene non stop provocira, non stop mi dobacuje. Pitala me da li smo Janjuš i ja radili neke stvari gdje sam ja onako odgovorila, ali ja nemam potrebu da... Si rekla da jeste. Jeste, da, to je istina. Ali meni je to iskreno bolesno i mislim da i ona puca. Naravno, smatra da im odnos ni najmanje nije zdrav. Deće, šta će im treća osoba da im stavim na muku ako jedno o drugom govore onakve ružne stvari i ružne reči?
Hvala ti, Majo, iskreno, konkretno I direktno kao I uvek. Biće prilike da pričate I sutra tokom pretresa nedelje. Bila ova Maja Marinković. Vraćamo se u studio.